Da li je kvas piće štetno? Pa ja ga ne preporučujem zato što u njemu postoje žive kvaščeve gljivice, koliko mi je poznato, i zato ga ne preporučujem ako je to piće. Ako nije, moguće da je to da sam pomešao kvas sa onim pićem sličnom jogurtu, kako se zove? Kefir. Kefir. Znači, ako kvačeve gljivice nisu žive, onda može da se pije. Iako ja taj kvas, ne znam da sam pio nekad davno možda. I onaj tut gut. Ali sve to hemija, prijatelju, to u flašama, šta je to, ne preporučujem. Ali ako ima žive kvačeve gljivice, ne preporučujem.